Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Naravno, danas nećemo ništa da kuvamo. Danas pravimo i stavljamo u marinadu jednu svinjsku plečkicu. I naravno, pravimo sad marinadu. Evo, to izgleda ovako. Lepa svačica. Znači, šta ćemo da stavljamo? Stavljamo maslinovo ulje. Ovo neće dugo da traje. Pa ćemo tek sutra onda da pečemo i da jedemo. Soja sos. Ne treba ga mi baš nešto preterivati, ali ne veze. Tako. Bibera. Malo ćemo rozmarina. Sad ima ove neke dodatke. A bolje ću vam ovako pokazati. Koji su, znači neki prašeni čeli, nemam pojma, ali lepo je. Isto tako i ovo nešto kao poperi i paprika i tako da ćemo to malo staviti. Znači ništa ne stavljamo, ovo što bih rekao, živo, niti beli luk, niti crni luk, ništa sad nećemo da stavljamo živo. Sve ćemo za marinadu, ide sve, evo ovako. I belog luka, to evo ovako, nećemo žaliti. Idemo ga malo promješati. Ovako. Evo kako miriše. Sutra ćemo mi naravno to da vidimo još šta treba, šta ne treba, kako je to upilo. Probamo malo, liznemo. Jel? Evo, idemo ovako. Da to malo lepo razmažemo. Tako da ćemo ostaviti sada je nešto predveče. Ja ne znam šta je ovo, predveče ili je veče, ali je stvarno se smračilo i loše vreme. Dobro. Znači sad smo ga s ove strane namazali. Evo ga, stavimo tu. Idemo i s ove strane. Da ga lepo ugostimo, namestimo. Ovako. I neko lepo ostaje u frižderu. Do sutra. Naravno, moramo prati ruke. Znači, evo, pogledajte kako je ovo. Kao da je upakovano u, ne znam, limenku neku. Znači, evo, ovako ćemo lepo da ga spakovano je kao konzervirano, ostavljamo ga u frižderu do sutra. Tako da vidimo se. Video, znači meso je bilo u marinadi nekih 15 sati od juče, videli ste kad smo stavili. Ovo da se ne pozdravljamo i lepo novo, što smo se pozdravili na početku. Evo, to je naše meso. Što smo stavili, e sad, idemo. Da stavimo foliju. Stavljamo. E sad, meso. Ali, kako miriše. No, dobro. Ovo nećemo baciti. Ovo ćemo sad trenutno tu preliti ovako. Neće ni curiti. E, idemo pred ruke. Zato kažem, to je ovako kako ja volim, moji ukućani.
pa ćemo da uradimo tako. Ovo je sep, naravno. E, ja ću da dodam na menu i slaninice malo. Beli luk, iako smo dodali u onome bili, ali ovo ćemo kasnije i vaditi. Evo, ako samo neka živ takav zamiriše. Neću ga ni rezati. Evo ako. Idemo namazat. Namjerno drugu stranu ne mažem. Znači sada više ne diram uopšte. Stavit ćemo ga u rernu. Sada, naravno, umotat ćemo ga fino. Ovako. Naravno, morat ćemo još malo staviti foliju, da mi neka uzme. Glavno da evo ušačka lepo. Evo. Palimo relu. Hoću da baš bude onako da se raspada, što bi rekao, da bude predivno nešto. Evo, tako. Sad ćemo da imamo za sat i pol šta se dešava. Evo, kao što smo rekli, sat i pol vremena je prošlo. Idemo da otvorimo. Da vidimo kako je. Lepo, ovo je dobro, ali ja bi to sada okrenuo i sad bez poklapanja puštamo i sad ću povećati temperaturu. Vraćamo unutra. Već je lepo, ali hoću da ga zapečem. Znači, puštam pola sata. Ovako, ovu stranu pola sata ćemo pustiti, nek se zapeče, onda ćemo drugu. Evo ga, prošlo pola sata. Idemo ga okrenuti. Sad je već tu nešto. No. E, tamo možemo izoditi i ovaj rukov, to nam ne treba. Evo ga, okrećemo ga lepo. Izvadimo ovu slaninicu odavde, jer nas je već lepo raspala. Evo rukove. Znači, pustit ćemo sad još malo, jedno 15-20 minuta, ovu stranu. Evo. Slaninicu stavimo tu, miriše. I to je to. Evo, to se sve lepo već.
Eh, vraćamo kruza. Gdje su mi rukavice? Evo je. Opa. Znači, 20. Tako ćemo, vidjet ćemo, nećemo pustiti da gori. Evo, da mi to vidimo i da vadimo. Naravno, ja ću gasiti. Evo. Da mi to vidimo što se dešava. Ne treba to ni puno, ali da vidimo mi ovdje pa ćemo ga odrezati. Da, ovo je sve fino. Evo. Ne treba to jako da se peče. Sutra znači nećeš ga jesti. Opa. E, sad ćemo mi to poslužiti na jedan tanjir. Evo pogledajte. Znači, šta smo dobili i kako je to. Evo, pogledajte. Znači, nešto predivno. Nigde ništa. Ali kažem, zato sam ga držao sat i po u onoj foliji, vidjeli ste, i pola sata. 20 minuta jednu stranu, 20 drugu, zavisi pola sata. Eto. To je to. Idemo sada da ručamo. Šta da kažem. Sve najbolje, hvala na gledanju. Do sljedeće gledanja i nove emisije. Prijatno. Fucking all the public feelings, man, I feel it's like a rockstar.